Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkaninf. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Goran Nikolić, teolog i neskromno možemo reći jedan od najvećih stručnjaka za Bibliju na ovim prostorima. Gorane, hvala ti što si opet sa nama. Pozdrav svima. Ja vas pozdravljam sada, baš najbolji stručnjak ne znam, ali volim da čitam Bibliju i poznajem dosta stvari. Ne znam, ja sam susreo dosta stručnjaka za Bibliju, mislim da ste vi najbolji, ali još nisam sve upoznao, tako da za sad toliko. Evo, Hvala. danas pričamo o novom svetskom poretku, satanizmu, luciferijanstvu, novom Vavilonu i svi gledaoci koji se interesuju za ove teme, neka ostanu sa nama, čuće dosta toga interesantnog. Evo, možemo da krenemo sa početkom svega, početkom kraja. Da li smo sad u sred poslednje faze stvaranja novog svetskog poretka? Šta Biblija kaže? Pa to je jedno jako dobro pitanje. Pitanje novog svetskog poretka je jako aktuelno već zadnjih 40 godina, od 80. godine prošlog veka. Se o novom svetskom poretku govori na polju politike. George Bush stariji je prvi koji je lansirao taj termin na toj političkoj sceni da ćemo stvoriti novi svetski poredak. Posle njega svi američki predsednici koji su se ređali u nizu su o tome govorili i svako je dao svoj doprinos. Takođe, Evropska unija u tom političkom smislu radi na stvaranju novog svetskog poretka i u političkom smislu novi svetski poredak je zapravo jedno potpuno novo političko ustrojstvo, jedan potpuno novi politički model koji podrazumeva tri stvari najmanje, a to je jedinstvenu svetsku politiku, znači da bude objedinjeno kao jedna svetska vlada, pod jedan. Pod dva, ideja je da se stvori jedinstvena ekonomija, jedinstvena valuta za celi svet i tu je glavni nosilac te priče Svetska trgovinska organizacija, World Trade Organization. I naravno, treća stvar bez čega to ne bi funkcionisalo, to je religija. Potrebno je takođe objediniti sve religije pod jednu kapu, pod jednu upravu, pod jednim, dakle, nadzorom da bi to moglo da funkcioniše, jer bez sjedinjavanja religijskih razmirica koje postoje i neslaganja, gotovo je nemoguće napraviti jedan takav poredak. E sada pitanje je da li smo došli u vreme kada je novi svetski poredak tu, već pri kraju jesmo. Ne da je pri kraju, nego sada počinje instaliranje novog svetskog poredka, ako ćemo koristiti terminologiju kod kompjutera za instalaciju programa. Sad se trenutno to što je planirano proteklih 40 godina i što se radilo, sada se to jednostavno radi na tome da se to uspostavi i čini mi se da ova priča o koroni je zapravo ima ključnu ulogu u tom procesu, zato što je nemoguće homogenizovati sve političke strukture, sve etničke razmirice, sve što postoji u svetu, nemoguće homogenizovati ni na koji drugi način osim na ovaj. Znači, kada se narodu stavi strah u kosti i kada se ljudi uplaše da će svi pomreti i kada se radi ta COVID ID 2020, kada se radi identifikacija DNK sveg svetskog stanovništva, zato mi je trebala ova priča o koroni da uzmu DNK zapis od svakoga pojedinačno. Da bi se taj novi svjetski poredak mogao uspostaviti, potrebno je da se sveukupna populacija stavi pod, oni to koriste svetonazor u Hrvatskoj, pod nazor jedne globalne elite koja želi da rukovodi svime. E sada šta kaže Biblija na to pitanje? To je potpitanje unutar pitanja. Biblija se ne bavi prvenstveno pitanjem novog svetskog poretka, ali ima dosta toga da kaže o svemu tome. Kao prvo, imamo niz proročanstava koja nagoveštavaju da će doći istorijski trenutak kada će doći do homogenizacije sveta. I to je sve jako dobro zapisano u 13. poglavlju. Oni koji čitaju Bibliju, knjiga Otkrivenja je jedna od, to je zadnja knjiga u Bibliji, Otkrivenje znači otkrivena istina o budućnosti. I u toj knjizi, u 13. poglavlju, imamo zapisane događaje koji će neposredno prethoditi, to jest kako će izgledati kada se bude uspostavljao novi svetski poredak. Tu se spominje prvo jedna zver koja izlazi iz mora, ima sedam glava, rogova 10,
noge kao u medveda, usta kao kombinacija zveri iz Danila sedmog poglavlja, sada da ne bi ulazio previše duboko u simbole i slike. Ali taj novi svetski poredak zapravo prema Bibliji, onako kako ga ona opisuje, predstavlja sve ono što je rađeno u starom Babilonu, zatim Medopersijsko carstvo, pa Grčko carstvo, pa istorijski Rim, pa papski Rim, svi sistemi vlasti i moći će biti upotrebljeni u novom svetskom poretku. Biće objedinjeni u tom sistemu. I naravno, tu se spominje još jedna druga sila, druga zver koja izlazi iz zemlje, ima dva roga kao jagnjeta. U teološkom smislu svi se slažu da se to odnosi prvenstveno na Sjedinjene Američke Države, koje su osnovane od 50 različitih država, i zapravo model novog svjetskog poretka, zapravo eksperiment novog svjetskog poretka, su Sjedinjene Američke Države. Njih su osnovale masonske lože iz Evrope i ceo Washington DC je u masonskim simbolima. To svi oni koji to istražuju, oni to odlično znaju. I naravno, Sjedinjene Države su model toga. E sada tamo kaže tekst, u Otkrivenju 13, 11 stih, 12, 13 i nadalje, da je ta druga zver koja izlazi iz zemlje, ne iz mora, more u Bibliji predstavlja narode, plemena i jezike, i taj globalni svjetski poredak izlazi iz naroda, svih naroda, ne iz jednog naroda, nego obuhvata celokupnu ljudsku ravan. S druge pak strane, ta druga zver koja izlazi iz zemlje ima dva roga kao jagnjeta. Jagnje je simbol mira, čistote, simbol nečega dobrog. I Amerika je zaista u prvoj fazi svoje istorije ostavila jako pozitivan trag na svetsku, političku, kulturnu scenu i tako dalje. Jeans, ne znam već šta sve je to, to je usvojeno svuda i ta kultura Amerike. Međutim, tekst kaže u nastavku da će ona govoriti kao dragon, kao aždaja, kao zmaj. Zapravo, o čemu se radi? Da će taj govor biti, opet, sada tu ima jako puno simbola. U 12. poglavlju se kaže da je dragon, zmaj, je zapravo satana, zapravo je to đavo. Znači, to je to biće. I koji je njegov govor? Biblija kaže za njega da je on otac laži od početka. Što znači, i onda odmah iza toga sledi reč u toj rečenici, kaže i vara one koji žive na zemlji. Novi svjetski poredak će biti baziran, to je koristit će se poluga prevare, poluge moći, poluga pritiska i poluge sankcija. Kaže i učini da ljudi načine lik zveri koja ima da ranu smrtnu i rana smrti izliči se. Sada ne ulazimo opet u taj simbol, to će nas odvesti na potpuno drugu stranu. Kaže, učini da niko ne može ni da kupi, ni da proda, osim onoga koji ima ime zveri, žig zveri ili broj zveri. Znači, na kraju će taj novi svjetski poredak doći na brutalno stanje da se ne može kupovati, ni prodavati, ništa raditi ako nemaš tu neku vrstu identifikacije koju će on zahtevati od svjetske populacije, od svjetskog stanovništva. E sada, šta je poenta? Poenta je da je dosadašnji poredak bio obrnuta piramida. Obrnuta piramida je po prirodi stvari nestabilna. Znači, kada posmatramo recimo Sjedinjene Američke Države ili recimo Evropsku uniju, još uvek to funkcioniše da je obrnuta. Onda su sve strukture, poluge vlasti, počev od recimo gradska uprava, onda opštinske uprave, onda sve uprave koje postoje su podređene pojedincu, da pojedinac od toga ima koristi, da pojedinac bude taj za koga će sve to biti načinjeno, da ima socijalnu zaštitu, da ima ovo, da ima ono. I to je napravljeno kao obrnuta piramida. Znači, ceo taj sistem je napravljen u demokratskom smislu, u demokratskom društvu, da služi pojedincu, njegovim interesima, potrebama, za obrazovanje, za socijalnu zaštitu i zaštitom. I to kada vidimo, kada posmatramo recimo Evropsku uniju, vidimo da je to prilično solidno definisano kod njih. Međutim, Biblija nas izveštava da će ta obrnuta, to kad imate piramidu koja stoji na onom vrhu, to je po prirodi stvari vrlo nestabilno. Biblija nam kaže da će se to prevrnuti i da će svi kompletno služiti jednom čoveku na vrhu, u tom novom svjetskom poredku. Šta to znači? To znači da će taj poredak biti tako, kad se to pretumba, a niko, u prošlosti se nije moglo znati šta može da izaziva tumbanje svega toga,
Ali izgleda recimo da ova priča o COVID-u i priča o globalnoj svjetskoj pandemiji, ja to tako zovem, neka ne zamere gledalci, da će ta priča pretumbati to. I mi vidimo da su sada u evropskim zemljama, recimo Italija, Nemačka, Francuska, baš dobijam poruke sa svih strana zbog također mog YouTube kanala, i ljudi kažu da im uvode lockdown, da ne mogu da izađu napolje. Znači, totalna suspenzija ljudskih sloboda i ljudskih prava. Šta to znači? To znači da taj novi svjetski poredak na kraju kada bude formiran, a izgleda da se to sada dešava, to što oni zovu trenutno nova realnost ili nova stvarnost je zapravo prelazak iz jednog sistema u drugi. Sad si mi dao, bukvalno, gledam na televizoru, reklamu Pepsi. Uvijek na svakom kanalu prva reklama za Pepsi. Ko kaže da treba se vratimo na staro, ovo je nova realnost? I baš se pita šta je simbolika ove reklame, što stalno puštaju to, ovo je sada nova realnost, i onda kao to je sve super, sve je lepo. A upravo... Suština je promjena sistema. I nema vraćanja na staro. Svi koji misle da će se ova priča, ova mega laž završiti, pa ćemo mi nastaviti kako je bilo. Svi se to nadamo i dalje. To se više nikad neće desiti. Samo iščekujemo, daj bre više se rati normalnom životu, ali... To se više nikada neće desiti iz najmanje dva razloga. Prvi razlog je što je mnogo uloženo u sve ovo, i sada tu možemo tražiti ko je kriv za tu priču, u smislu da li je kriva Svjetska zdravstvena organizacija, jeste, jer oni su prvi lansirali ovu laž. I kad posmatramo ko tamo stoji, onda je potpuno jasno ko stoji iza cele te priče. Već je sve ispričano tim ljudima koji su tamo, koji je na čelu Svjetske zdravstvene, to je privatna firma koja radi za Bill Gatesa, to svi znamo. Međutim, nije ni Bill Gates bitan, uopšte nije bitno, nisu bitni ni Bush, Trump, nije bitan Biden, nije bitno niko njih. Svi su oni na neki način u celoj toj priči samo poluge koje se koriste da se dođe do konačnog cilja, a konačni cilj je nova realnost. Čovek 2.0, genetski modifikovan, to je ono što se želi postići, zato je potrebana ta DNK identifikacija svih ljudi, da bi se u ljudski genom ubacio genetski materijal koji ne pripada tamo. Naš DNK je zapravo Haim Sefer, na hebrejskom rečeno, to je knjiga života. Jednostavno, on definiše kako će da izgleda uvo, oko, kosa, i kada vi tu ubacite nove informacije koje tamo ne pripadaju, onda dolazi do genetskih mutacija, zato što je Bog napravio čuvara našeg genetskog genoma. To se zove gen čuvar kuće. Kada vi ubacite novi genetski materijal, on se aktivira i onda dolazi destroy, uništenje tela, ono samo sebe uništava jer ne može da funkcioniše. Oni nešto tu žele da naprave s time, to je jedna stvar. Čovjek 2.0 i svjetski poredak 2.0. Ovo što je bilo do sad, to mora da se zaboravi, to je ideja. I da se uspostavi jedan novi poredak, u tom poredku neće više biti demokratija, nego će to biti sistem, recimo evo samo jedan stih iz Biblije koji malo pomaže da shvatimo o čemu se radi. U 17. poglavlju se opet opisuje ista priča koja postoji u 13. poglavlju knjige Otkrivenja, samo imamo nove simbole i nove slike, sada ne ulazim previše duboko u simboliku, ali se tamo kaže. Tamo se spominju 10 careva. 10 careva koji carstva još nisu primili kao carevi, vlast kao carevi, nego će oni za jedan sat primiti vlast kao carevi, i kaže, oni jednu volju imaju. Zamislite sada 10 careva na kraju istorije sveta. E sada 10 careva, o čemu se radi? Ajde bar da taj pojam definišemo, da je bilo lakše kada govorimo o celoj toj priči. Prvo, 10 careva predstavljaju 10 regiona. Ako odemo na mapu Svjetske trgovinske organizacije, ona je mapirala svet u 10 regiona. I tako tih 10 regiona predstavljaju 10 ekonomskih zajednica koje korespondiraju međusobno kroz Svjetsku trgovinsku organizaciju. Tako da i od Srbije se traži da ispuni, ne znam kakve tamo je, uslove da bi postala člana te Svjetske trgovinske organizacije. E sada se kaže da će tih 10 regiona biti, dobit će vlast kao carevi. Kakva je carska vlast? Pa neprikosnovena, car ne pita parlament, ne pita kongres, nema demokratije. Kada kažemo carska vlast, to nije demokratska vlast.
To je monarhistička vlast, da jedan čovjek kaže to ti je to uzmi ili ostavi ili ode ti glava. To je dakle taj neki novi sistem. Kaže, oni jednu volju imaju, tih 10 careva, silu svoju, tu političku, ekonomsku i svu ostalu koju car ima kao vlastodržac. Oni će silu svoju i vlast svoju dati zveri dok se ne svrše reči Bože. Zver je zapravo sistem, politički sistem koji sve vreme ratuje protiv Boga. Tako da sad dolazimo do te jedne ključne tačke, ko će biti na čelu sada, ako je piramida bila u službi pojedinca sve vreme, toko čitave ovaj period od 20. veka, zapravo počeo od reformacije, nekako se oformila ta demokratija u svetu, inače pre toga nije bilo demokratije, to nije bilo ni deo demokratije, imali smo feudalizam, imali smo robovlasnički sistem koji je funkcionisao manje više u svetu. Međutim, sa dolaskom demokratije svi sistemi i poluge vlasti su podređeni da pojedinac građanin bude zadovoljan. E sada više neće biti važno da li je pojedinac i građanin zadovoljan u tom novom svetskom poretku, nego da li će biti zadovoljan onaj koji je gore na vrhu. Onaj koji ima potpunu autokratiju, znači bez da bilo koga pita. I na čelo tog sistema, mnogi smatruju biće to neki politički lider, govori se o lordu Maitreji koji bi trebao da dođe, to je gospodar Maitreja koji treba da vlada svetom. Biblija upotrebljava termin antihrist, ali ne direktno za njega. I Biblija za tu jedinku, za tu osobu, za tu ličnost koja će biti na vrhu spominje reč, termin koji kaže čovjek bez zakonja, sin pogibli koji se protivi i podiže više svega što se zove Bog. Samo je jedno biće koje ima tu moć da sve uhvati, da sve kontroliše, to je Satana ili Lucifer. Svetlonoša. Izvini, sad, ja sam sumnio jednu stvar da je to biće od uvijek bilo od. I sam Isus kaže da je ovo zapravo na neki način njegova planeta, gdje on vlada. Da li on možda već ovdje i da li on nužno mora se pojavi u fizičkom obliku ili će možda samo biti bitno da svoj duh implementira kroz ljude ili svoj sistem ili šta god? To pitanje je jako dobro. Što se tiče otkad je on ovdje, to prilično dobro znamo, odgovor na to pitanje iz Svete knjige Biblije. U 12. poglavlju knjige Otkrivenja se spominje rat na nebu, gdje je dragon ili aždaja sa svojim sledbenicima, to je Satana zapravo, svetlonoša Lucifer, zaratio se Mihajlom i njegovim anđelima i taj rat je bio prilično veliki i on je bio zbačen na zemlju. On je oboren ovdje na zemlji. On je prisutan zapravo od kad je čovjek pao u greh. Onog trenutka kada su Adam i Eva sagrešili, on je prisutan tu. Ali nije nikad imao direktni upliv u smislu on kao ličnost, nego je tamo se kaže recimo za tu drugu zver koja izlazi iz mora, koja je simbol tog novosvjetskog poretka, tamo se kaže da je vlast svoju, silu svoju i oblast delovanja primila od dragona, zapravo od Satone. On je taj koji deli vlast i daje kome kako on odlučuje. I on kaže Hristu, pokloni mi se, kada ga je kušao u pustinji, i sva carstva ovoga sveta koje mu je pokazao, daću tebi, da ti vladaš njima. A Hristus njemu kaže, Bogu se pokloni i njemu jedinome služi. I zapravo on je hteo Hrista da nagovori da on njemu se pokloni, Satani, Luciferu, a da on i da mu preda vlast. Međutim, Hristos naravno, on je došao da iskupi sveta, ne da ga ostavi u Satanine ruke za ovek. I on je tu prisutan 6000 godina. Zato što se 6000 godina greha već završava sada blizu, možda od 2023. do 2030. bi trebalo negdje taj istorijski period od 6000 godina greha, 6000 godina vladavine Satane nad ovim svetom bi trebalo da se završi. Izvini, mogu opet upadem. Može, naravno. 4200. godine se desilo, da kažemo, prvo veliko zlo u svijetu, tada je krenuo zapravo rat. To je deo moje te istorijske priče kada su preci zapadnjaka ušli u Evropu i načinili pravi genocid. To se računa zapravo početak ratnog stanja u svijetu. I od tada do danas sve je zapravo podređeno sukobu ratu. Da, postoji više istorijskih sagledavanja istorije sveta. Ako ćemo ići u kategoriji velikog praska, pre 13,2 milijarde ili koliko već godina, pa onda hlađenje, pa svemir, pa bla bla, onda ćemo imati neke druge brojke. Ali ako ćemo ići kroz biblijsku hronologiju, od trenutka kada je Adam pao, on je pao negde 33. godine od kad je stvoren u svom životu,
pa do naših dana imamo 4000 godina istorije pre Hrista, imamo skoro 2000 godina posle Hrista. Zapravo, ako računamo to vreme, manje 33 godine Adamovog pada, dolazimo do 2030. godine, ne, tu se završava negde tih. I zato se toliko žuri sa tim novim svetskim poretkom. Tu se negde završava 6000 godina greha. Ja govorim sada, govorim o biblijskoj hronologiji istorije. Dakle, imamo više hronologija istorije i koje govore, datiraju istoriju 10.000, 20.000 godina i tako dalje. Ja govorim o biblijskoj istoriji. Svet je stvoren pre 6000 godina i nešto malo pre toga. Ovaj svet kojega mi vidimo, i on je sada tu na kraju. Zato što kada mi nemamo jedan tekst koji o tome govori direktno, ajde, to je mala digresija sad od ove priče, kada posmatramo izveštaj o stvaranju, Bog je 6 dana stvarao svet, 7. dan je počinio. Čovek je pao u greh, 6000 godina je trebalo da se obnovi čovečanstvo. I prvo obećanje o obnovljenju čovečanstva je dato Adamu, i onda je ono 2000 godine kasnije potvrđeno kroz Avrama. Od Avrama je došlo do Isaka, njegovog sina, pa onda Jakova, 12 plemena, sinovi Izraelovih, i onda je istorija spasenja objašnjena preko Mojsija u kompletu, 5 knjiga Mojsijevih sina i sve ono što se desilo posle toga, sve dok se Hristos nije utelovio. Hristos je ispunjenje plana spasenja. I sada ta istorija negde je tu pri kraju tih 6000 godina. I oni znaju da je pri kraju 6000 godina. Iako je većina onih koji učestvuju u kreiranju tog globalnog svetskog poretka, jesu uključeni u ezoteriju, jako duboko, u masoneriju, u sve te razne tajne grupe i tajna društva, oni znaju ovaj podatak, on njima nije nepoznat. Ali ne samo što oni znaju, i to je mnogo manje važno. Pored toga što ljudi čitaju Bibliju, moramo shvatiti još jednu stvar. Satana čita Bibliju. I Satana ne veruje da ima Bog. On zna da ima Bog jer je pred njim služio ko zna koliko otkad je on stvoren. I on je gledao slavu Božju. Tako da ti simboli i slike koji postoje u Bibliji, on ih perfektno tumači. I on zna da mu je ostalo malo vremena. Hristos kaže, jer evo đavo kao lav ričući hodi i gleda koga da proždere, jer zna da vremena malo ima. To je bilo pre 2000 godina. E sada ako je ostalo još, ajde neka bude 10 godina, nek bude i 20 godina, svejedno je. To je mnogo kratak period u odnosu na 6000 godina. I zbog čega se sve to radi? Postoji, ajde da to sada objasnimo, zašto je namera da se napravi unitaran svetski poredak, svetska vlada jedinstvena, da se napravi svetska ekonomija jedinstvena, svetska religija jedinstvena, zbog čega se to želi? Najbolji odgovor dobijamo u izveštaju o stvaranju u 10. poglavlju, 11. gde imamo opis zidanja Babilonske kule. U vreme zidanja Babilonske kule tekst kaže ovako, kaže, i vide Bog da ljudi zidaju kulu na zemlji, da je jedan narod, da je jedan jezik i da svi imaju istu nameru. I kaže Gospod, šta ih može smestiti da urade ono što su namerili? Jedan jezik, jedan narod, namera u svih ista. To isto čitamo u Otkrivenju 17. poglavlja. 10 carava koje si video, oni jednu volju imaju. Imaju identičnu nameru da daju carstvo svoje zveri i da se svrše reči Bože. Kaže Gospod, hajde da siđemo da im pomešamo jezike. Tako je bilo. I od tog trenutka su nastali jezici, koliko i danas ima u svetu. Od tog trenutka kad im je Bog promenio malo genetiku, onda su počeli tako manje grupe ljudi da govore drugim jezicima i tako su se podelili narodi. Recimo, mi smo Jafetovi potomci i počeo od vinčanske kulture, mi smo se ovde razvili naše jezičko područje. Mada u isto vreme, kada je nastala vinčanska kultura, u isto vreme taj alfabet vinčanski je identičan alfabetu tom paleohebrejskom, potpuno identičan, piktografija je ista, zato što je to bilo piktografsko pismo i jedno i drugo. Drugim rečima, oni znaju, ljudi znaju, koji su uključeni u to da se taj vremenski period bliži, ali Lucifer, svetlonoša, zna da se to vreme bliži svome kraju. I s obzirom to njegovo vreme da se bliži kraju, on sada pokušava, ako je moguće, da ljudi budu jedne misli, da bude jedna ekonomija, da bude jedna religija, da bude jedna politika, da svi budu pod njegovom vlasti, da on kaže, Gospode, ali svi su na mojoj strani.
teoretski to možda je moguće, suštinski to naravno nije moguće, a šta sa svim tim generacijama koje su verovale u prošlosti, koje veruju u Hrista? Znači, prosto ta priča je nemoguća, ali kada već nemamo drugo rešenje, igramo na ono što možemo da igramo. Znači, i to je ta borba sada. Ovo je borba za čovečanstvo. Novi svjetski poredak je borba da se čovečanstvo odvoji od tvorca neba i zemlje. I da se sva ljudska bića stave negde po strani i da budu uništena. Dok sam istraživao malo o tom, o Luciferu, čitam ja to malo na internetu, i čim nešto pričaš, nešto izgovoriš, ova čuda te sve snimaju, i odjedan put reklam ovako sa strane, puf, Netflix, serija Lucifer, pretplatite se da je gledate u HD rezoluciji. Odjedan put, zašto premisen jednom nije pojavila reklama za to? I Lucifer u toj seriji je takav lik da bude dopadljiv svima i da na kraju dođe do toga da se ljudi sažale na njega i da vide kao da je on zapravo dobar, da on želi sve najbolje. Vidiš, i do kraja serije zavoliš Lucifer. To je interesantno kada čitamo izveštaju Jezekiju 28. poglavlja. Tamo je opisan on, Lucifer, to je latinska reč, onaj koji nosi svetlost ili koji odsjaje svetlost. Lux je svetlost, a feros znači nositi. Međutim, njegov originalno ime u biblijskom tekstu, u hebrejskom, jeste Hailel. Hailel znači onaj koji nosi slavu Božju na sebi. On je bio prvi herubin stvoren. Kaže, na dan kada si se rodio, savršen si bio. Znači, pokrivalo te svako drago kamenje. Bio si pun mudrosti, sve dok se lepota tvoja ne pokvari mudrošću tvojem. A u Isaiji 14. poglavlja kaže, govorio si u srcu svom, poneo si se prvo lepotom svojom, onda kaže, govorio si u srcu svom, izaći ću iznad strane severne, iznad zvezda Božjih, izjednačit ću se sa svevišnjim. Njegov cilj je da on bude Bog. On želi to da bude. To je jako moćno biće. To je najmoćnije stvoreno biće ikada od tvorca. Znači, biće sa najvećim potencijalom. Znači, jedini iznad njega je bio tvorac. Po svim mogućim... A Isus Hrist, ovo je sad možda malo glupo laičko pitanje. Hristos je samo utelovljeni Bog. On je iznad njega. I zato je toliki napad na Hrista. Recimo, mi kada... Sad to malo odlaženje tema, ali možda samo u dve rečenice. Kada čitamo Bibliju, i istorijski gledano, niko ne negira Hrista kao istorijsku ličnost. Ali negacija Hrista kao božanskog bića je ogromna. I prvi koji udara na tu temu, na tu tačku je Lucifer. Zato što je on iznad njega i po rangu i po moći. Jer on je Hristos, on kaže Anohi, ili kaže Hajah. On kaže ja sam. To je Ahajah, Asher, Ahajah. Pita Mojsije Boga kod grma koji gori ne sagoreva, ko si ti, šta da kažem onima koji me šalju? Kaže, idi i reci mom narodu, šaljete onaj Ahajah, Asher, Ahajah, onaj koji jeste, večni Bog. To je njegovo originalno ime, Božje ime, Ahajah. Onaj koji jeste. On koji jeste, znači koji suštinski jeste, sve što se može zamisliti, on to jeste, to je Hristos. I zato je napad na njegovu božansku prirodu neograničeno veliki u ovom vremenu. National Geographic, Discovery Channel, oni su napravili desetine emisije o tome. Onda u tom teološkom svetu napad, kao što je u vreme arijanizma bilo. Tako da u ovo vreme, sada, kada se istorija sveta sažima u svoju konačnu tačku, kada Hailel zapravo želi super kontrolu nad svim ljudima, zato je potrebno da svi budu ID identifikovani, zato i služi cela ova priča, pod jedan. Pod dva, da kasnije svi dobiju neku vrstu identifikacije koja Biblija naziva žig. E sada žig se daje isključivo na stoci, životinjama, gvožđe se užari i otisak se stavi. Žig se stavlja isključivo robovima. Nikada se nije stavljao na slobodne građane. Tako da oni koji će biti robovi tog globalnog svjetskog poretka, oni će primiti žig. I kaže Biblija da će oni sami da ga stave sebi na ruku i na čelo. Čak niko neće morati ne digitera, a slobodni će primiti pečat Božji. Evo ja bih tušao. Taj žig, počeo od robova do ovog današnjeg, je zapravo magijski ritual davanja naše saglasnosti da budemo pokorani. I onda kad imamo taj slučaj kroz istoriju robova, da su se vrlo redko kad bunili. To su baš ekstremno redki slučaje da se rob nekad pobunio. Što je to magijski ritual gde vi dajete svoju slobodnu volju i jednostavno postajete ponizni. Tako da pretpostavljamo da bi taj neki žig zveri uništio ljudsku svest i omogućio
možemo reći, lakše utelotvorenje demona ili samog antikrista. E, dobro si spomenuo tu reč demoni. Sada se trenutno odvijaju dva paralelna procesa u svetu. Paralelno jedan sa drugim. Ovo je vreme kada je svetlost, istina, evanđelja najraširenije u svetu ikada u istoriji. Dakle, to što sada postoji, to nikada pre u istoriji nije bilo. Imate internet, imate knjige, imate literaturu, imate Biblije na svim. Recimo, Biblija je odštampana u 20 milijardi kopije. Svaki stanovnik možda ima 3 kopije minimum na svom jeziku, teoretski, praktično, ne može svako da ima, ali mislim zato što ne može da kupi ili nema novca ili već ne znam šta, ali više nego ikada. I danas je više nego ikada Božja sveta prisutnost, kroz Duha Svetoga prisutna u svetu, s jedne strane, i ljudi koji čitaju Božju riječ, Bibliju, oni će biti zapečaćeni, to je ono što Biblija govori, pečatom Božjim. Ali oni koji se odupru Božjoj istini, iz raznih razloga, čovjek možda ima trilion razloga da neće to, kao što Lucifer, svetlonoša, nije teo da služi Bogu gore na nebu, oni će biti zaposednuti demonskim svetom. Ne možemo ni na koji način da objasnimo sinhronizaciju koja postoji danas u svetu, koja je neverovatna, apsolutno neverovatna. Kako je moguće da svi političari koji se ne slažu rade isto, identično? I kaže tamo u Otkrivenju 16. glave, kaže, i vide ih tri nečista duha, koji odlaze k carevima svega sveta da iskupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. Nečisti duhovi ili demonski duhovi su oni koji rade danas u svetu da bi čovečanstvo stavili u stanje žiga, i neće to biti samo mentalno stanje, to će biti otisak. Da se bez tog identifikacije, danas je otisak maska, nemaš masku, ne možeš da uđeš u prodavnicu. Ne možeš da uđeš na benzinsku pumpu, mislim, možeš da uđeš, a malo će da se svađaš. Bar ovdje kod nas, ali negde je rigorozno. U Italiji, recimo, šalju mi ljudi koji tamo žive poruke, kaže, evo, mi imamo situaciju da od nas traže da nosimo maske i kad spavamo. I u kući. Napolju ne možeš nigde bez maske. Žit će biti nešto bez čega nećeš moći ništa da uradiš, apsolutno nevidljiv si za sistem. A sistem će biti tako namešten da ne možeš biti vidljiv ako nemaš tu vrstu identifikacije koju će ti taj sistem koji se uspostavlja, sad se uspostavlja, koji će ti on dati. Da li će to biti RFID čip koji je već napravljen, ima ga u ko zna koliko kopija i vrlo jeftin, ta tehnologija već postoji, ili će to biti nešto drugo, to niko sa sigurnošću ne može da kaže. Ali neko od tehnoloških rješenja koje postoje ili neka vrsta nanotehnologije, jer to mora biti vidljivo. To kada bude bilo stavljeno, to će biti omaž koji se vidi. To je brand. Kao što imamo Nike brand na patikama, kao što imamo brand na odeći, Armani, Gucci, na automobilima brand. Tako će to, taj žig će biti brand novog svjetskog poretka. I svi oni koji žele da budu u tom novom svjetskom poretku, naravno, nudit će oni nispogodnosti u celoj toj priči, morat će da budu brendirani. I bit će dvostruko brendiranje. Brendirani od strane zveri i brendirani od strane Boga. Oni koji su od strane Boga, oni imaju karakter Božji, ime Božje i sliku Božju u sebi, a ovi drugi će imati taj otisak. Da mogu da kupuju, da prodaju, da se bave trgovinom i da funkcionišu. I Bog kaže, to je treća anđelska vest, on kaže, svako kogod primi žig na čelo svoje ili na ruku svoju, on će piti iz čaše vina gneva Božjega koja je nepomešana, utočena u čašu gneva njegova. I bit će uništen ognjem i sumporom koji gori dan i noć. To će se desiti sa onima koji to prime. Tako da će ispasti da oni koji misle da će se izvući na mala vrata, ajde malo se brendiramo, nije važno da budem ja neki brend, oni će na kraju izvući deblji kraj. Zato što to Bog kaže tako. Da će biti, a Gospod kaže Jovanu koji je pisao knjigu Otkrivenje, kaže, Jovane, zapiši ove moje reči jer su verodostojne i istinite. Znači, nema odstupanja, ono što je Bog rekao da će tako biti. Tako da kada govorimo o tom novom svjetskom poretku, to je jedna velika priča. Zaista, ja sam radio diplomski rad New Age, novo doba i novi svjetski poredak u odnosu na biblijsku eskatologiju. To mi je bio diplomski rad. I nekako od tada, evo, već prošlo je 25 godina, ja kopam i dalje po toj temi, nekako me to zanima i to mi je interesantno. Ti imaš ogromnu količinu klipova na tvom kanalu, evo, gledalci pod njegovim imenom, pod imenom gosta mogu pogledati njegov kanal i potražiti mnogo više o svemu ovome.
Spomenuli smo taj demonski svet, pa kakva je veza demonskog sveta i političara? Pa ima velike veze, zato što to je sada sad, to je sad opet jedna druga priča, ali ajde u dve rečenice. Sve vreme, otkad je čovjek pao u greh, ljudi na neki način preko okultnog komuniciraju s demonskim svetom. I u staro vreme, Babilon, Egipat, njihovi sveštenici, te okultne tajne, tajna znanja koje su imali sa palima. Oni su njih dobijali sve te informacije. I sva ta moć koja su stara carstva, kao što je Egipat, Misir, Micraim imao ogromnu moć, Babilon ima ogromnu moć, zatim Medopersija, Grčka, Rim, sve jedno je, velike sile koje su vladale svetom, su imale moć zato što je demonski svet stajao iza njih. Kao što je Božji narod Izrael imao ogromnu snagu dok je Bog stajao iza njih. Kad su oni počeli da se petljaju s demonima, krenuli su da obožavaju Bala, da obožavaju razne te paganske bogove demonskog sveta, onda su oni ostavljeni od Gospoda i ovi su ih pregazili. Političari ne mogu imati uticaje ako se ne koriste okultnim. U Ujedinjenim nacijama postoji soba gde se prizivaju demonski duhovi da se pitaju šta da se, kakve se da se odluke donose za budućnost čovečanstva. To je zvanični podatak Ujedinjenih nacija. Imaju sobu gde razgovaraju sa demonskim svetom, oni to zovu, razgovaraju s duhovima prošlosti, razgovaraju sve vreme sa demonima. Šta da rade? Pa sada kada nam svima nama demoni kroje kapu, mi ćemo svi dobiti ludačku košulju. U principu to neće voditi u dobrom smeru. Politika je nemoguća bez demonskog sveta. I ono što se može videti, to je interesantno, to na YouTube možete videti, ti klipovi još uvijek postoje, niko ih nije sklonio još uvijek. Kada otkucate reptil eyes, reptilske oči, recimo imate taj George Bush stari koji je prvi govorio o novom svjetskom poretku. Kada on, u trenutku kada govori o novom svjetskom poretku, oni zoomiraju sada, to može sad na ovim videima novim, zoomiraju njegove zenice, odjedan put od okruglog postaju kao mačke. Reptilske zenice postaju kao prizma. I svaki put kada neki političar koji je pod kontrolom tog sveta bude zaposednut tim bićima, njemu se oči promene. I to možete vidjeti stotine videa na YouTube. Dobro, spomenuli smo, bilo mi je čudno da u Bibliji piše kao zmaj za đavola. Imamo u starih gnostičkim spisima takozvane zmijolike. Znači, kao pomoćnike Arhona, zmijolike. I opet sad govorimo o tome, da li je to ta veza između tih reptila i demona? Da li su zapravo reptili zapravo to je isto. Demonsko biće? To je isto. Samo što njima Bog ne dozvoljava da se oni materializuju, da budu vidljivi. Ali u izuzetnim slučajevima, kada ljudi dozvole, kada ljudi stupe u komunikaciju s tim bićima, na bilo koji način, ima stotine načina kako se to može ostvariti, onda se oni materializuju ili za posebno čoveka. I bolje bi mu bilo da se nije rodio taj ko to dozvoli, jer uglavnom većina skrenu s uma koji se bave tom praksom. Da postaju medijumi demonskog sveta. To je veliki problem. I ono što Biblija kaže, da će na kraju celi svet postati medijum. Bukvalno će biti svi ljudi zaposednuti. Dve mogućnosti, ili će biti ispunjeni Duhom Božjim ili demonskim svetom. Ja mislim da se bližimo tome, radili su neke istraživanja, neki ezoteristi. Da je otprilike 80% sveta pod uticajem tih bića, da su kroz 80% ljudi već da govore, da rade, verovatno idemo ka toj stoci. Sve dok čovek, jeste, oni rade, ali sve dok čovek ima slobodnu volju, dok ona nije slomljena, oni nemaju pristup. Mogu da imaju delimičan pristup, ali nemaju trajan, konstantan pristup. Međutim, novi svetski poredak, žig zveri, ime zveri i broj zveri, je ključ, otključavanje tog duhovnog sveta da oni imaju nedelimičan pristup, nego kompletan upliv na ljudski rod. I zato nas Biblija upozorava da se toga klonimo što je moguće dalje, čim dalje tim bolje. Znači, držati se Božje strane, strane svetlosti i ne mešati se u te stvari. Pa, ja sam gledao niz videa, primjera radi, kaže, ovi koji dobiju ove nagrade Oscara i to tamo u Americi, on zahvaljuje Luciferu što je odigrao rolu. I ako gledamo recimo neke od najpoznatijih glumaca, on kaže, pa kaže, neka sila uđe u mene, ja tačno odglumim
ono što, kako je to tačno istorijski bilo tada, zato što demoni koji su prisustvovali istorijskim bitkama i tim događajima, oni zaposedaju glumce i daju im rečnik. Recimo, postoje, to je Rože Morno, oni koji su gledali taj video, oni to znaju, kada ti demoni iz prošlosti, znači oni postoje sve vreme, samo koriste različite jedinke, on može kompletno da vam prenese glasni govor nekoga ko je živeo pre 2000 godina i da sve ispriča kako je bilo. Jednostavno, to je nešto što funkcioniše i tako i nastaju mnoga, mnoga dela, nastaju mnoge knjige, tako se i snimaju filmovi. Recimo, mnogo toga u filmovima što mi vidimo nije sve videomontaža. Imamo tu i nadprirodnih stvari. Recimo, primere radi, kada je snimana film Isusov pasija, Hristovo stradanje, i onaj glumac kad je visio gore na krstu i naoblačilo se, nisu oni čekali da se naoblači, naoblačilo se, nemoj objašnjenje zašto, i grom ga je udario dok je visio na krstu. Jel da vas to živ čovjek? Tako da, i to nije bila film montaža, to se stvarno desilo, stvarno grom udario u njega. Jel da vas to živ? Mislim, to je kad izgovore ono svršeno i grom u njega, bum. I kad su ga skinuli, jedva čovjeka vratili u život. Jednostavno, u tim mnogim filmovima, pogotovo horror filmovima, tu imamo direktni upliv demonskih bića. Gde nije studijska montaža, pa oni stvaraju neke eterične likove, oni se stvarno pojavljaju. Da li sad mi kad gledamo te filmove, prihvatamo njihove simbole kroz medije, Coca-Cola, brendovi i tako dalje, da li mi dajemo tu saglasnost za nas demon? Posebne ili barem utiče na naš život. Jer nekako vidimo da većina ljudi ne može svoj život da drže pod svojim rukama. Nekako im ciljevi, planovi, izmiču, sve se nekako sad ruši, počneš od globalnog nivoa, tako naših ličnih života. Nevolja je u tome što mi neprekidno gledamo simbole. Dok god da se okrenemo, vidimo simbole. U reklamama, u televizijskim emisijama, u filmovima. I to bi trebalo da nekako kodira naš um. To su takozvane sublimirane poruke koje se šalju našoj podsvesti da bi se nešto ostvarilo sa ljudima. Ali opet čovjek ima tu svetinju koju je Bog u njega stavio, to je njegova slobodna volja. Sve dok čovjek voljno ne odluči, mogu oni da šalju što hoće, ne može. Na kraju će biti voljna odluka čovečanstva, stanovništva, ljudske rane, celog sveta. Hoće li služiti Bogu ili će izabrati taj mračni demonski svet? To je slobodna volja. Tu koliko, jer ne važi se ako je na prevaru. Znači, moraš da pristaneš na kraju na to da kažeš hoću ili neću. Ako je neću, bit ćeš pogubljen. Ako je hoću, dobit ćeš brend. Kakav god da bude. Sad mi ne znam kako će to izgledati u tom trenutku. Da će biti čip ili nešto drugo, sve jedno. Šta god da bude, bit će nešto. Nije važno. Ali tada će biti ta konačna odluka. I mislim da nakon 2020. dolaze godine te konačne odluke. Mislim, ove 20. sada, 21. 22. ja ne znam koliko će onu dinamiku da pritisnu da bude brže ili sporije to što hoće da urade, ali imaju tačnu agendu do 2030. šta se mora uraditi. I da dodam, ima spot jedne devojke umetnice, Popi se zove. Inače, izbrisan je taj spot, ostaje samo pesma. Gde se govorim, možda ubacim u montaži, vidjet ću, pošto sam planirao poseban klip da napravim o tome. Sad, ceo taj spot je satanistički kao svi spotovi te devojke i u jednom spotu se govori o samom Luciferu, izbacuju se razni ti simboli, đavoli i tako dalje i ima He is coming, on dolazi i datum je stavljen 7.20.21. Taj klip izbrisan, ja imam screenshot, ostavio sam ga, napravit ću emisiju, da ću ubaciti ovde. Znači, nešto tu planiraju već za sledeću godinu. Pa oni imaju velike planove. Ovo je vreme velikih planova i velikih događaja. Ljudi koji... Mi da nemamo Bibliju ne bi znali šta se dešava. Znači, mogli bi da lutamo gde hoćemo, ne bi dobili konačni odgovor. Biblija nam kaže šta sledi iza ovoga. Znači, iza ovog brega, koji je sledeći breg i šta sledi. I ono što će se na kraju desiti, a to je da će Gospod intervenisati unutar istorije. Jer kada istorija dođe do ključnih elemenata, kad se ona lomi, kada više ne ide u istom smeru kako je išla, onda se dešava direktna intervencija tvorca. Kao što je bio izlazak iz Egipta, direktna intervencija, 10 zala koje su se izlila, Biblija nam kaže da će u našim danima da se izlije 7 čaša gneva, to je pred sam kraj, a pre toga će biti 7 truba, koje će trubiti, e sad, nije u pitanju da će
guča da bude u trendu u to vreme, trubači i tako dalje. Truba je simbol, simbol koji upozorava na sukob, na nevolju koja dolazi. Znači, tamo kad čitamo Mojsijeve knjige, znamo zašto je služio šofar i zašto je služila truba. Kada se kaže Božja truba, ona treba da upozori svet na ovo što se sada dešava. Tako da ono što sada vidimo, eskalaciju prirodnih nesreća, stvarno je eskalacija u celom svetu. Uragani, vetrovi, poplave, padne odjedan put 500 litra kiše za pola sata, mislim, što ne padne za godinu dana, za pola sata se sruči toliko vode na jedan prostor i sve odnese. To se u prošlosti nije dešavalo na takav način. Kao da su svi, sve kočnice u prirodi puštene i sve ide onako nizbrdo, pa sad šta se stumba, šta se ne stumba. Jednostavno, čini mi se da Bog upozorava svet i da je on dozvolio da se sve ovo desi, da bi se ljudi pitali i probudili, jer zaista nešto veliko dolazi. I to je činjenica, to, tu nema više nikakvih diskusija. Ja ne bih govorio o nekom datumu konkretno, taj datum je interesantan, ali definitivno je da im se mnogo žuri i sa svim ovim kaznama kakve vidimo, koje su vrlo rigorozne i totalno nenormalne, a sprovode se vrlo, vrlo, vrlo žustro, vidimo zapravo da ovaj svet ide ka toj tački bez povratka. I da će završetak, krešendo ili vrhunac krize biti Hristov drugi dolazak. Ono će razrešiti sve. To će razrešiti sve. Evo, vratio bi se, pošto je jedna od tema, pored tog satanizma, zapravo bio i taj novi svetski poredak. Meni interesantno, mnogo smo se nadali u Trumpovu pobedu nad tim globalistima i pobedom suverenista. Međutim, meni se javlja se veće sumnja da je to manje više jedno te isto. A šta bi još mogao da se nadovežeš? To je generalno Trumpova veza sa cionistima. Evo, on je pokrenuo neku inicijativu zemalja da priznaju, prenašanje prestonice iz Tel Aviv u Jerusalim, a ima po Bibliji, ti ćeš mi ispraviti, da nekih 70 država bi trebalo da prizna izgradnju trećeg hrama, da da dozvolu, saglasnost. Da, imamo u petoj Mojsijevi, petoj knjizi Mojsijevoj se spominje kada je Bog razdeljivao zemlju prema broju sinova Božjih, bilo ih je 70. Toliko je Jakov sa toliko ljudi je došao u Egipat. E sada to je simbolika i nema, ne mora da bude 70, može da bude i manje. Ali ono što je za Trumpa posebno interesantno, to je da je on hrišćanin koji pripada toj grupi hrišćana koji su dispenzacionalisti i on veruje duboko da se mora sagraditi hram u Jerusalimu, treći hram, da bi u njega došao antihrist, jer bez tog trećeg hrama nema antihrista i nema dolaska Hrista. Hristovog dolaska. To on veruje duboko i zato je on prebacio, znači sve iz Tel Aviva je sve prebačeno u Jerusalim i Srbija je konačno potpisala da će svoju ambasadu da prebaci iz Tel Aviva u Jerusalim. Sad za Kosovo to nije ni bitno, to je sve Srbija, ali poenta je u tome da zapravo što je moguće veći broj država to uradi i da se izgradi taj hram u Jerusalimu. Ono koliko ja znam u priči o tom hramu i o Trumpu, to je da je on na toj ideji, i on je naravno po ideji, on će odigrati, ako on pobedi, ključnu ulogu u uspostavljanju određenih zakona, uključujući zakon, religijski zakon o obaveznoj nedelji za sve stanovnike sveta. Vrlo verovatno će on tu ulogu odigrati, jer on svejedno taj dan upražnjava, za razliku od Božjeg dana Šabata. I to će biti religiozni znak žiga zverinog. Nedelja će biti znak žiga zverinog, religiozni. Ali će on imati svoj ekonomski element i svoj politički element. Žig, ime i broj zveri. Sada da ne ulazim u to, to bi simbolika bila previše. Ono što Trump želi, a to je da se taj hram tamo izgradi. Biden je opet totalno u grupi ovih satanista. On, njega to ne zanima. Kao što ni ovoga pre njega Obamu nije zanimalo ništa. Znači, njih to ne zanima. Oni su više za ovu luciferijansku stranu i za Lucifera. Tako da je sad pitanje šta će da prevagne. Znači, Trump je na strani, naravno, Isusa Hrista, ali opet svojim akcijama podržava izgradnju hrama koja... To se zove zamka u zamci. Meni sad nije jasno za koga da budem. Ajde, pojasnim još malo situaciju. Pa, ajde da pokušam da objasnim. Ali, ovako, ajde da to objasnim s aspekta hrišćanstva. To će biti najlično. Imamo biblijski model kako ljudi treba da veruju,
imamo hrišćanski model kako ljudi treba da veruju. Biblijski model i hrišćanski nisu isto. To su dve odvojene stvari. Zato što su hrišćani izmenili sijaset stvari koje pišu u Bibliji i ne drže ih se uopšte i ne zanima ih. Da li je to tako rekao Bog ili nije rekao Bog. Trump je te hrišćanske grupe religiozne, ali nije baš sve zainteresovan da bude na sve onako kako kaže Biblija, nego ovako mi verujemo i to je sve da naše. I u tom kontekstu on želi da se taj hram sazida i da se uspostavi ta hrišćanska koalicija koja će biti na čelu s Vatikanom. I to je ono što će se na kraju desiti, svidjelo se nekom ili ne. Vatikan će odigrati ključnu ulogu u celoj toj priči na kraju. I Vatikan je isto satanističko jezgro. Jeste. Hrišćansko satanističko jezgro. Sad zamisli, znate kako Biblija naziva takav jedan sistem? Naziva kurva. Crkva bi trebala da bude verna svom Bogu, stvoritelju, otkupitelju Hristu. A kurva je žena koja ide za nekim drugim muževima, ne za tog svog gospodara stvoritelja, nego ide za nekim drugim. Kada se to desi sa crkvom, onda ona postaje prostitutka. Tako je Biblija naziva, mati kurvama, mislim to, tako pišu u Bibliji, nisam ja pisao Bibliju. Tako piše za nju i kaže, na čelu njenu napisano je mati Babilon veliki, mati mrzostima zemaljskima. Jednostavno, to je nešto što postoji. Trump je uz tu grupu. I prema onome, mislim, to je sada moje lično uverenje, prema onome što piše u Bibliji, ako će se odigrati završetak istorije vrlo brzo, onda će Trump pobediti, zato što će se onda priča o nedelji i svim tim stvarima hrišćanstva koje se udaljilo od onoga što Biblija uči, doći će na, kao dominantna tema i bit će pritisak na sveukupno svetsko stanovništvo da se obavezno mora taj dan usvojiti kod svih nacija, naroda, plemena, kolena i jezika i da svi moraju da se tome pokore. Kako će do toga doći, ne znam, ali može da dođe, jer Satana je za jedno i za drugo, njega baš briga. Hoćeš da ideš kroz luciferijanizam, može, hoćeš kroz hrišćanstvo koje se udaljilo od Boga, još bolje, tu ćemo još lakše da odradimo posao. Tako da sve jedno, znači bilo s ove strane da idemo ili s ove strane, opet ćemo doći do cilja. A cilj je novi svjetski poredak, globalni svjetski poredak, gde će imati svoju političku, religijsku i ekonomski model koji će obuhvatiti sve države sveta u jednu jedinstvenu celinu, u jedan jedinstveni ključ, da sve bude zaključeno. Jevreji su napravili takav, takozvani temple coin, verovatno kao ulaznice, neki počasni nožić sa likom Trumpa i velikog perskog cara Kira na stranici. Sad, šta to treba znači? Da li mi sad to Kira gledamo kao neku pozitivnu ličnost? Zašto bi se uopšte Trump našao pored vavilonskog cara? Imamo Kira, ko je Kir? Bog kaže, iako me ne znaš, ja sam te izabrao da izvršiš moju volju, daću ti blago koje tvoje oči nikad nisu videle, dao sam ti časno ime, koje ti nisi sam birao, ja sam ti ga dao i dao sam ti sve. To je proročanstvo, jer Kir je izdao dekret da se Jevreji koji su se našli u vavilonskom ropstvu, koji su odvedeni u tri odvođenja, kad je uništen Jerusalim i Juda, otišli su u Babilon u ropstvo u vreme Nabukodonosora. Kada je palo Babilonsko carstvo, došlo je Medo-Persijsko i proročanstvo kaže nakon 70 godina Božji narod će biti vraćen nazad u Izrael. Izrael će ponovo biti država. I onda su bili tu nekoliko careva, ali Kir je ključni. On izdaje dekret da svi Jevreji mogu da se vrate u Izrael, da se sazida hram, da se da novac za hram, da se da novac da se obnove zidovi, da niko ne sme da ih ometa. On je izdao takve dekrete ako bi neko išao nasupra tome da se pogubi. Znači, Kir je radio za Izrael, za Jevreje koji su bili Božji narod tog vremena. Danas su i hrišćani Božji narod kroz Hrista, kroz njegovu žrtvu. I naravno, ono što Jevreji očekuju, to je ono što oni očekuju. Sada, to nije ono što piše u Bibliji, ali oni svejedno to očekuju. A to je da oni budu uspostavljeni kao moćna država u svetu, da se obnovi hram i da oni postanu dominantna nacija u svetu. Oni to su već sad. Pa jesu, ali oni bi hteli još više od toga. Preko tih tajnih struktura. Da, oni bi hteli još više od toga, da to bude, ne da to bude preko tajnih struktura, da to bude onako baš eksplicitno, znači izrazito politički. I naravno, oni očekuju da Trump taj posao radi za njih, jer ne mogu oni, treba im vojska, avioni, tenkovi, muslimanski svet baš nije mnogo srećan sa celom tom pričom. Da se zida hram na gori gde je ona zlatna kupola, oni ne bi želi da to bude srušeno. A možda može i hram da se napravi pored. To je sada neka kompromisna ideja da se... Zato je potpisan sad ovaj mirovni sporazum skoro što je bio između muslimana i jevrejske države. Vrlo je moguće da taj mirovni sporazum podrazumeva
i nešto vezano za Hramsku goru, da će pored kupole... Ja sam kupole... bilo na prostor, onda možete ubaciti i neki hram. A ima dovoljno mesta i kupola nije na mestu gde je bio hram. Ona je, hram je bio nešto, kad gledamo ovako s ove strane, da je zlatna kapija, kupola se nalazi ovde, a imamo još ovamo prostora i ovde je bio hram. Tačno da, tako da imaju oni dovoljno prostora da sazideju hram i da to bude, a ne mogu bez Amerike. Ako dođe Biden, od toga nema ništa, to će se čekati neki sledeći kir. A ako bude znači, tam... onda znamo ko će pobediti na kraju krajeva. Pa, mislim, ja sad ako bi tvrdio, pa za 23 dana kad pobedi Biden, reći će šta si ono rekao, ali nekako bi trebalo da Trump bude taj koji će pobediti. Za nas Srbe je naravno bolje da on pobedi, jer ako ovaj dođe, opet ćemo dobiti batine. Mislim, on to nema pojma, mislim, on će nas pri... A za nije sa druge strane naš interes da odlažemo izgradnju trećeg hrama? Jer, ajde da kažem... Ništa nije u ljudskom vlasti. Znači, ako Bog dozvoli da sada Trump pobedi i da se taj posud radi, ono će se desiti. Zato što Bog tempira vreme. Recimo, za Hristovo rođenje kaže tekst ovako. A kada se navrši vreme, posla Bog sina svojega jedinorodnoga. Kada se navrši vreme za ovaj posao, Bog će dozvoliti da se neke stvari odigraju, bez obzira šta ljudi rade. A da bi vam nešto rekao o cionizmu. Sad bi možda bilo mnogo da pričamo o njegovim začecima kroz Bibliju, ali barem sad o njegovoj ulozi i o tom, o toj ulozi cionizmu u svemu ono što se dešava. Pa tu imamo i onaj kodeks sionskih mudraca i sve, tu imamo razne neke stvari. Naravno, Jevreji, kada je, šta je problem s Jevrejima? Cionizam, ključ, to je koren vuče još iz vremena kad su bili u Babilonu. Oni su tamo pokupili kompletnu kabalu i zbog te kabale oni ni Hrista nisu mogli da prihvate jer su hteli nešto drugo, drugačijeg su oni Mesiju očekivali, ne tako kakvog im je Bog poslao. I tamo negde stoje neke godine kada su totalno razlupani kao država, kada više nisu postojali kao uređen sistem, rasejani su po celom svetu. I otad oni vode tu borbu da se vrate u Izrael, što se desilo u 1948. Cionisti su odradili i Amerika, naravno, da se 1948. potpiše sporazum da Izrael država ponovo bude i uspostavljena je država Izrael, jer nije postojala skoro pa 2000 godina pre toga. Znači, i da se sve vrati ono što je nekada bilo. I zapravo, taj sistem tih ljudi iz Babilona, znači, novac je u pitanju, ogroman novac, bankarski sistem, međunarodni monetarni fond, Svetska banka, gde god stavite svoju ruku, vi ćete napipati nekog cionistu, to je nekog ko stoji iza toga, i uglavnom iza tog svetskog bankarskog sistema stoje oni. Pa i Rothschild i porodica i slični ti veliki, tako da oni finansiraju mnogo toga i mnogo toga se dešava. Ali to je opet jedna tajna grupa o kojoj nema previše priča. Mislim, mi možemo pričati sa strane ono što nam oni dozvole da znamo o njima, ali mi ne znamo. Njihov je konačni cilj uspostava izraelske dominacije u celom svetu. Sad imamo i tu treću stranu, ja bih rekao, novi Babilon, Kina. Da li Kina ima mesto u celom tom biblijskom poretku, a vidimo da u realnoj situaciji itekako ima? Pa Kina je potpuno po strani, skoro nema ništa zajedničko sa Evropom, Amerikom, sa hrišćanstvom. Oni obožavaju zmaja direktno, a znamo ko je zmaj, Hajvel Satana. Međutim, ono što je za Kinu interesantno, to je da su ti cionističke grupe i ti bogati ljudi sveta su uložili ogroman novac tamo. I Kina je zapravo, kao što su Sjedinjene države bile model svetskog poretka sa obrnutom piramidom, gde je sve podređeno pojedincu, tako je Kina model tog novog svetskog poretka gde je sve podređeno čoveku na vrhu, a sad znamo ko je tamo čovek na vrhu. I ono što danas imamo u Kini, to treba da se suštinski sprovede u svim državama sveta. Tamo građani nemaju nikakva prava. I nisu religiozni. Dobro, imaju taj neki budizam, nešto šta imaju tamo različite te religije, ali definitivno, znači, oni obožavaju zmaja. To je ono što je njima zajedničko. Tehnički su jako napredovali, su dobili puno novca, pa su pokupovali i pokrili patente širom sveta. I vidimo da su oni zapravo uradili ogroman posao. I ono što se želi danas uraditi, a to je da model vladavine komunističke partije u Kini, mi smo to već ovde prošli, iskusili smo mi blagodati toga, bude primenjen na sve države sveta. I to je ono što se sada sve transformiše u to.
Znači, taj sistem, oni su model, model vojske, model države, model ekonomije, gde građanin radi za pola dolara dnevno ili za dolar dnevno i radi ne 10 sati, nego 15 sati, ne može da ide kući, nego mora da spava u krugu fabrike i da spava nekoliko sati, opet da radi 15 sati. I to je Kina, tako se prave Apple telefoni i sve ovo što vidimo. To je katastrofa. Prismotra telefonima. To je neverovatno. Softverima. Softver i 5G mreža je napravljena prvenstveno da se ljudi kontrolišu, da se vide gde se kreću, da u real time, znači ne može sa 4G mrežom to, a sa 5G može da kontroliše svakoga u real time. Još ako mu gradiš čip i koji mu meri temperaturi, svi podaci u real time od svakoj jedinki imamo. Zato oni insistiraju na 5G i više nije ni 5G u igri. Sada se već uveliko priča o 6G mreži, gde je ne 5 gigabita protok, nego ide protok puta 10 ili puta 100, mnogo veći protok informacija, da bi se to je tehnološki svet koji treba da se uspostavi, gde će čovek postati spoj elektronike i softvera i gde će nam se nešto ugrađivati, šta ja znam šta se sve tu planira da se uradi, ali definitivno to neće biti moguće. Znači, Hristos dolazi mnogo pre toga, tako da ta priča o cionistima koji žele nešto da naprave, priča o Kini kao modelu novog svetskog poretka koje se želi napraviti, sve to neće biti moguće. Oni uvek gledaju sad, pored svega toga, znači oni sami vide da se sve to ispunjava, vjerojatno su srećni zbog toga, ali kako negiraju ovaj drugi deo cele te priče, da to ne može da se završi do kraja, će upravo tako dolazak našeg Mesije Isusa. Odgovor je poprilično jednostavan. Kada se Hajlel, svetlonoša, prvi anđeo, pobunio i kada je uspeo trećinu tih stvorenih bića i duhova da pobuni protiv Tvorca, mi ne znamo koliko je ukupan broj, ali je to ogroman broj, milijarde, milijarda se spominje, milijarda puta milijarda, sad koliko je to, ne znam, to je to ogroman broj. Ali ono što je značajno, a to je, iako je znao da ne može da ratuje sa Mihajlom, sa Bogom i sa njegovim anđelima, on je ušao u rat. Iako zna da će izgubiti ovu bitku, on svejedno ulazi u rat. Zlo nema logiku u sebi. Ono nema, jer kad bi imalo logiku, moglo bi nekako i da se objasni. Ono nema logiku u sebi i ono, njegov je cilj, ako već ja propadam, a on zna da je to gotov slučaj što se njega tiče, onda neka svi propadnu zajedno sa mnom. Znači, posle mene, potop. To smo čuli, ovaj termin, ovdje u političari često imaju to. Meni da se ja na vatama, posle mene šta me briga šta će biti. I to je taj sistem. Znači, to je želja Lucifera da uništi sve ljude sveta od prvog do zadnjeg. I s druge strane, suprotno tome imamo Hrista koji ima želju i radi sve što je moguće, ali ne sme da slomi slobodnu volju kod ljudi, da spase sve ljude sveta. Znači, to je prosto antagonizam dve totalno dijametralne ideje, da budu svi spašeni i da budu svi uništeni. E, ali sad, tu mi isto sad nije jasno, imam priču da grešnici neće biti spašeni, samo da će pravednici biti spašeni. Sad ovo što vi kažete da će svi biti spašeni, ja samo zalažem da nijednu dušu ne ostavljamo nespašeno. Ideja Božja je da svi budu spašeni, jer Hristos, Jovan 3.16 kaže, Bogu tako omili sve, da je Sina svoga jednorodnog dao, da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Što znači da niko ko veruje u Boga neće izgubiti dar večnog života, ali ljudi imaju neverovatnu osobinu. Pa zašto narkoman zna da će da umre od droge, a ipak se drugira? To je slobodna volja, izbor. Ljudi će izabrati tamu umjesto svetlosti. Dobro, taj narkoman je posednut demonom, on je možda prvi put naneo svoju želju da se drugira i već je bio posednut. Da, to se dešava, da, nažalost. Znači, ljudi koji se drugiraju, oni bivaju za posednuti. Ali ljudi sa slobodnom voljom, Biblija izveštava da će se oduševiti sa serijom Lucifer, to je sa Luciferom, ali ne i serije, i da će govoriti ko je kao ova sila, ko se može suprotiti njoj, i da će se pokloniti zveri, tom geopolitičkom sistemu novog svjetskog poretka, i da će se pokloniti zmaju, to je Satan. Tako piše u Bibliji. Umesto Bogu poklonit će se njemu. Možemo polako da privodimo kraju. Gde vidite mesto Srbije u ovim nadolazećim budućim vremenima? Da, to je više političko pitanje, ali svakako da Srbija... Da možemo sagledati, s obzirom na stanje duha u našoj naciji, vere,
pokajanje i tako dalje. Svakako da Srbija trenutno u tom političkom miljeju ide u kontekstu novog svetskog poretka, znači to je neminovno, to se vidi, mislim, prosto je odluka takva, znači da se ide u tom smeru. S druge strane, narod nije uopšte oduševljen tom pričom, koliko ja vidim, i narod je više za stranu istine i pravde, i ja mislim da će među ovim narodom mnogi se probuditi i neće hteti ni po koju cenu ništa od cele te priče, žig, ime, broj, zveri, novi svetski poredak. Jednostavno, mi smo ovdje iskusili novi svetski poredak, mi smo imali komunizam i znamo šta to znači. Oni koji sede na Dedinju, njima je bilo dobro, a oni koji sede recimo u Vranju, njima nije baš bilo najbolje. Bilo je najbolje onima koji su bili gore na Dedinju. Tako da smo mi to već prošli. Narod je jednom preveslan žedan preko vode ovde i ja mislim da po drugi put to neće uspeti, ali ko narod pita? Ko narod pita, jer želja je da se uklope u to, da bi funkcionisala ekonomija. U stvari sve se vrti ekonomije. Ne možeš biti nezavisno od svetske ekonomije, to se želi napraviti, ali ja verujem da će mnogi ljudi ipak izabrati Hrista umjesto novi svetski poredak i u Srbiji kao i u celom svetu. I vidim da je veliko probuđenje ljudi, znači širom sveta, koji govore srpski jezik, bar o njima govorim, a i druge jezike, engleski, jako je veliko probuđenje i ljudi se masovno odlučuju da stanu na stranu Hristova. Nekad mi dođe želja da se sve ovo produži, jer mi je drago kako vidim koliko se ljudi bude. Imam svoje neke prijatelje koji nikad u životu ih apsolutno ništa van materije nije interesovali. Sad su pogledali po neki klip, pa su malo razmislili. Pa tipa pre par godina su ismijavali sve ovo što pričam, što radim, i sad već hoće da pričaju. I sa te strane mi je drago, jer na kraju je bitno da se duh izdigne, a ne da nam je živimo lepo, ne. Tako da, neka mi oprosto ovi gledalci koji smatraju da je ovo loše, ali sa te strane ova kriza nije loša. Da, ona je donela taj veliki rod. I možda rečenica koja će pomoći, kojom možemo da zaokružimo celu priču, a to je, kaže, jer je Bog dao srca njihova da ispolje volju njegovu, da ispolje volju jednu, da daju carstvo svoje zveri, u novom svetskom poretku, da se svrše reči Božje. Sve ovo se dešava da se Božja istina, Božje evanđelje ispropoveda svim narodima, kolenima, plemenima i jezicima. Ljudi danas imaju ovako otvorene uši da čuju, znači više im srce nije zatvoreno, i mislim da je pozitivno u celo ovoj nenormalnoj situaciji to što su ljudi se okrenuli od materijalnog i hedonističkog načina života i sveta za koji vide. I to ne bi uzeto. U kući smo, nema više ni materije. Znači, okrenuli su se od toga i okrenuli su se ka duhovnom. I sad ono što je najvažnije, kada se već okreću ka duhovnom, da to bude ono baš istinsko, ono biblijsko, ono pravo, čisto, svetlo. Jednostavno ono što donosi hajin, što donosi život. I konačno, pobedit će pravda, pobedit će istina, pobedit će Gospod, iako to sad tako izgleda kako izgleda, da je ovo jako moćno i da niko se s tim ne može sukobiti, to je za Boga ništa. Apsolutno, Hristov drugi dolazak i sila Božja koja će se otkriti pred njegov drugi dolazak, ogromna sila među Božim narodom, će pokazati kako je moćno Božje carstvo, jer apostoli su pokazali ogromnu moćnu silu Božju kada su propovedali evanđelje. To nisu bile samo reči, oni su otvarali oči slepima, vaskrsavali mrtve. To će se dešavati u naše vreme. Gorane, još nismo tu. ali će se sada to isto dešavati u našim danima. Bog će preko svog naroda činiti čuda i mnogo ljudi, mnogo srca će se okrenuti od zla ka svetlosti, ka Gospodu. I mnogi od njih će prihvatiti ono što je istinito i pravo, ono što je pošteno konačno, gde nema zla, gde nema sebičnosti, mržnje, gde nema toga što svi smo se uglavili u ovu kaljugu i već nam je svima toga već preko glave. Da, ja se slažem da je ovo i tekako krenulo na bolje, s obzirom da sad vidimo, prepoznajemo demonu našim vladarima, u celom ovom sistemu, u svim lažima i simbolima, i ljudi, iako su pod pritiskom, duševno su jači. Jednostavno, ne možeš tako čoveka slomiti, šta god da mu radiš, on je sve jači i bliži Bogu, a onda... Zato što ljudi pod pritiskom donose odluke, te ključne odluke. I ja mislim da će veliki broj ljudi, iskrenih i poštenih, ima mnogo iskrenih koji nisu bili religiozni, ali su živjeli negde po nekoj savesti, znači po onome što su imali u sebi, živjeli su jednim poštenim životom i oni sada će vrlo verovatno tu svoju
taj svoj život krunisati svojim direktnim priznanjem Hrista za svoga spasitelja, što je ključ. Ključ da na kraju sve bude završeno i da se zaista slava Božja pokaže u ljudima. Jer najveće čudo jeste zapravo kad čovjek koji je bio protivnik Božji se okrene da veruje u Boga. To je nevjerovatno. To ja znam po sebi. Mislim, šta je Bog sa mnom uradio, koliku promjenu je napravio u mojoj ličnosti da bi ja se okrenuo ka Hristu. A nije samo kod mene, ja sam sretnao stotine ljudi sa kojima je nevjerovatno salto, onaj nevjerovatni zaokret, totalni zaokret kada je čovjek za svet je on poludeo, ali definitivno čovjek je našao mir. I zaista, Hristos kaže u svetu ćete imati nevolju, ali u meni ćete imati mir. I taj mir dolazi iz novorođenja srca, promjene uma, promjena bića. I to je ono što je najvažnije. Novac, sve ovo materijalno će uskoro nestati, ali kada verujemo Hrista, kada prihvatimo novi život, haljine Hristove pravde, njegovu krv koja nas pere, zapravo mi skupljamo sebi blago na nebu, da ga niko ne može uzeti i opljačkati, da ga ništa ne može uništiti. I kada Hristos dođe, konačno dobijamo nešto što je apsolutno niko ne može da pruži čoveku, a to je večni život. Nema kraja. Ora, da li imaš još možda još nešto za kraj da kažeš? Mi smo rekli sve bitno. Pa već sve ono bitno smo rekli, neka ljudi istražuju, neka čitaju, neka se mole i Bog će im dati mudrosti da prepoznaju vreme, čas i dane u kojima žive. I naravno, neka po svojoj slobodnoj volji izaberu stranu koju žele da izaberu. Gledajući ovakve klipove, ja mislim su već izabrali. Tako je. Sada je bitno možda proširimo vesti dalje. Hvala ti još jednom, Gorane. Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji. Do sledećeg puta, Bog sa vama. Lepo pozdrav. I Bog sa nama. Možda i bolje tako. Tako je.